A ljubi te tvoj brata, zna, sve mi uzmi. A znaš da te voli tvoj brat? Majke mi, divim te onako ko rođenog brata. Al bato, sad mi drago što si tu bio, ceo život mi je beš na racijama, pička li ti, da ti ne kažem šta je. Znaš, ceo život me ti ubijaš smrdljivko, jedan sat sam te rešio, Niste vi bili uređeni, ne rešio verujem šta za sve radite. pare Čovje sam te rešio. Shelby, Ceo verujem. život si me ti ubio, jedino sam se tebe plašio na svim racijama. I sad kažem, Simpera poslednji ostao, sve će da nas jebe, kako sam te vidio, tako dinge. Šta kažeš? Ljubite tvoj brate, znaš. Ljubi ti Ljubite tvoj tvoj brate. Nemoj da Sad ću se ga ljutiš reporta na za brata, vage. ajde. Sam ti uzeo sve. Šta je rekao, retari? Hoćeš i radio ti uzem, koji će ti kurac, ajde. Uplašam se, za malo sve da nas pobiješ, majke. Ajde, živ bio, ljubite, brate. Već Hvala zbavio ti za sam ti, karabinče, brate, znate. karabin.